Gdje ste, dobri ljudi? Dobar dan! Jeste vidjeli malo B-rolić? To je bulletproof kafa. Dakle, bio sam kod Acike, mog partnera u Grind Baru, da probamo razne, ne blendove, nego single origine. Uvek repetiram da se zeznem u tome. Dakle, nije blend, nije mešavina više kafa, nego je samo jedno poreklo, jedna vrsta kafe. I probali smo ih zato što ćemo od prvog dana u Grind Baru služiti bulletproof coffee, kafu sa puterom i kokosovim uljem, koja je strava za ujutru, koja je strava ukusa, koja jako ima smisla. Čućete, pričat ćemo o tome dosta. Za sada toliko. Vreme je da se ovaj dan malo uspori, da istreniram malo ranije. Juče, pravo da vam kažem, ceo dan sam nešto radio, grindovao sam i nisam uspio da istreniram na kraju. Bilo je ono, aj okej, danas će biti dan odmora, zato što i nije da to nema smisla. Tako da, sljedeća stanica, prvi tim Dorčol i trening života. Prošla demencija od kad radimo ovaj novi projekat Grind Bar, razumiješ, ništa ne zaboravljamo. Vidjeli ste ga, drugari, trening je skoro gotov. Dakle, prvo sam radio muscle clean and press. To je onako strongman vežba i dosta su me motivisali stoltman burazeri, ljudi koji pokušavaju da budu najjači čovjek na svetu. Dakle, dva burazera koji imaju sjajan vlog i možete da pogledate Stoltman Brothers-e. Ali u svakom slučaju dobra funkcionalna vežba, dobra priča. Onda su bili clean and jerkovi, dvojke. I to lagano, maksimalno pravilno i tako dalje. Onda sam radio mrtvo dizanje. U suštini, kako radim Wendlerov 5-3-1 program, ovo je treća nedelja svega toga i na redu su bili kečevi. Tako da, videli ste u suštini tu posljednju seriju gdje je trebalo sa 172,5 kg da uradim jedno plus ponavljanje, dakle više od jednog. Mislio sam 3-4, bilo je 5. To peto nije bilo najzdravije, ali sam opet zadovoljan njime jer ono, okej je to. I dalje okej, i dalje u bezbednoj zoni, i dalje dobro. Uradio sam još desetke kao back-off setove. Trebalo da im premi čučen, danas ga neću raditi zato što je preintenzivno i ove klinovi su me umorili, i zglobovi su mi malo načeti. Ne znam zašto, mislim da se tetiva ovdje upalila. I sada treba da doradim te potiske i džrkove sa početka, tako da radim striktne potiske sa dvadeseticama, jednoručni tegovi kako bi mi se telo izbalansiralo. Znate i sami da smo svi sa jedne strane barem malo jači.
Opa, gde ste rođaci? Dugo nisam bio u ofisu ovde i moram reći zašto. Nisam obezbedio dobro grejno telo, tako da ovde ove zime bilo dosta hladno. Videli ste trening, super ide taj Wendlerov 5-3-1 i generalno to je super sistem. To je možda jedan od najboljih, najdokazanije dobrih programa za snagu ikada. Ono što je još dobro u vezi toga, fokusiran je na ta osnovna dizanja, na čučanj, mrtvo dizanje, potisak iznad glave i bench press i u suštini kada nemaš vremena, kao što ja sada, nažalost, dok pravim grind bar, nemam baš vremena. Kada nemaš vremena, možeš da se fokusiraš samo na to osnovno dizanje, da odradiš, na primjer, tu glavnu seriju. Videli ste mene danas kad sam radio mrtvo dizanje, 172 kila, jedno plus ponavljanje mi je bila ta neka osnovna serija. Dakle, prve nelje petice, druge nelje trojke, treće nelje kečevi i ta posljednja serija kečeva, ta najjača serija je jedno plus ponavljanje, pa ste videli pet ponavljanja sa 172 po kila, sledeće nedelje je deload i onda opet idemo na petice i taj Wendlerov 5-3-1 sistem je u stvari jako dobar sistem linearne progresije kako bi ojačali. Uz to ima neke back-off setove, neke desetke, videli ste i to da sam radio mrtvo 120 kila desetke i to je dosta dobro za hipertrofiju, za dobar pokret, za stabilnost, jer ova sitna ponavljanja sa visokom kilažom dosta bole. Za zagrevanje, videli ste da sam radio prvo muscle clean i press trojke, u tome su mi mnogo pomogli Stoltman Brothersi, pratim njihov vlog na YouTube-u, bacite pogled, dakle momci sve što rade je trening, klopa, spavanje i sve u krug i pokušavaju da budu najjači čovjek na svetu, dakle dva burazera takmičara. Radio sam posle clean and jerk dvojke, onako trudio sam se samo da to bude dobar pokret, time sam se zagreo i za potiske, zagreo sam se za mrtva dizanja, to ste sve videli i na kraju nisam danas radio military press, zato što u suštini juče nisam trenirao, to je trebalo da se spoji sve u jedno, ali kako je danas kec, zadovoljio sam se ovim striktnim presom od nabačaja, odradio sam još desetke sa bučicama, jednoručnim tegovima, ono što je tu jako dobro jeste što to izjednačava nejednakosti između leve i desne strane i super je. I onda sam dodao malo accessory work letenja i triceps ekstenzija. Pazite ovo, triceps ekstenzija je jako dobra stvar kad je iznad glave zato što pogađa dugu glavu tricepsa i na primjer pomaže i funkcionalno, meni na primjer za trzaj, kada trznem mogu lepše da zaključam teg, a i pomaže tome da tricepsi uopšte budu kompletno jaki. Također i ova letenja za ramene su jako važna za mene i druge izolacione vežbe poput bicepsa mnogo su me unapredile, ali evo vam priče o tim izolacionim vežbama koja je vrlo važna. Mislim da mnogi u teretani pogotovo preteruju sa tim izolacionim vežbama i preteruju sa vežbama za ono što vole da vide. Dakle, tu se dosta radi tricepsa, pardon, bicepsa, dosta se radi grudi i tako dalje. To su oni najvidljiviji mišići, često dolazi do disbalansa toga i nekih funkcionalnih glavnih motora. Šta su glavne vežbe? Čučanj, mrtvo, potisci i vučenja i šta su glavni motori? Noge, jezgro, zadnjica, grudi, a ekstremiteti, ti manji mišići, znači treba raditi izolacioni rad, ali u mnogo manjoj meri nego ovi što preteruju. Ja sam bio na drugoj strani ekstrema, ja uopšte nisam radio ni bicepse, prestao sam u jednom trenutku čak i bench da radim, radio sam samo stojeće potiske, nisam radio ramena i u jednom trenutku u stvari ti primarni motori su uglavnom bili jaki, ali sam stvarao kompenzacije na tim nekim slabijim mestima i onda opet sad kad sam krenuo da radim i bicepse i tricepse i ramena, baš osjećam napredak u stabilnosti i u stamenosti zbog toga i to i vama preporučujem. Dakle, odluči se koje ćeš aksesori vežbe da radiš, nemoj da radiš više od 2-3 po mišićnoj partiji po treningu i radi ih konstantno, nemoj stalno da ih variraš, nego onako drži se jednog pravca, drži se jednog kursa, čekaj da u tome napreduješ. Uz to veoma dobar savjet koji sam vam već dao, svako jutro sa gumama i nekim malim kilažama kroz dobar pokret, ali ne preterano ni intenzivan ni što se tiče kilaže, ni što se tiče nekih ludačkih ponavljanja, prokrvi prvo one mišićne partije koje su ti najslabije. Ja to sad pokušavam da odradim
sa zadnjicom, naravno već dugo radim sa ramenima, sa gornjim leđima, elevatorima, skapule i tako dalje. Dobra priča, nigde to nisam video, nije se to nešto dokazalo, ali dokazao sam sebi i dokazao sam dosta klijenata, tako da ukoliko su vam slaba prednja ramena, srednja ramena, bicepsi, tricepsi, probajte da ih napumpate ujutru, zadnjica pogotovo ko sedi ceo dan, probajte da napravite rezultat i pišite mi ukoliko je to uspjelo ili pišite mi ukoliko to nema efekta, možda i mogu nešto da vas posavetujem. Hvala Burazeru, živio. Ćao, vidimo se. Ćao. Hvala i doviđenja. Situacija je takva da se gradilišta moraju obići, a o tome sam već pričao, ako se ne obiđu, vrlo je česta pojava da majstori urade kako im je najlakše. Dakle, struja se sprovodi po dijagonali, zid se gradi na kant i tako dalje. Ali to sve treba naučiti, treba slušati pametne ljude i treba učiti na svojim greškama i kada pogrešiš, kada izvališ da nešto nije kako treba, onda budeš u fazonu, pa dobro kao, ali naučit ću kako treba, jer ne možeš ni da znaš kako treba ako ne znaš kako ne treba i ne možeš da znaš šta hoćeš ako ne znaš šta nećeš. A pa izgradili smo, nego šta, takva je situacija. Ja zaboravio sam da kupim limčugu da zatvorimo ovo. Dakle, ljudi, stari Beograd, pun podzemnih prolaza. Za malo da mi upadne majstor sa Hiltijem ovde. Bio je Lexan samo od ozgo, nisam verovao kad sam video rupčagu. Ni za šta, ničim izazvanu nepoznatu. Ovo je za šank, sve je lepo sprovedeno, neće se vidjeti jedan kabel, bukvalno ništa, ni jedna cev. Sve će da bude kako valja. Napredujemo, samo ću to kažem. Realno, ljakse sam ako ne siđem da vidim šta mi se događa u prvom timu na Vračaru. Sigurno je dobro, osjećam to. Sad će vidim. Koja radna atmosfera u razeru, ozbiljna priča. Svuda pođi, svojoj drugoj kući dođi. To se sad izmislio, znaš već. I mladiću, kakav je život? Stavički. Nemojte to starački, pa kako to? No, malo pre mi kaže kako mora nešto, ja rekao neću budem deo te priče uopšte. Život je lepo. Jeste. Ali ovako kad dođem... Malom dužinom i širinom. Pa ja sam izmerio koliko sam mogu. Jel da? Da izmerio. Inače čovjek ima 93 godine, nego ne izgleda tako. Da, mladoliko. Mladolik za 93. I slabo potrošen. Šalim se, naravno, ne istrošen, tek izvađen iz folije, kao nov. To je taj. Stanje je redovno i sve je pod kontrolom, jel da, mladiću? Normalno. Situacija je dobra i ide na bolje. Borbena. Tako je. Šetam sada mojim Vračarom, treba da svratim do druga i provaljujem koliko je lepo ovaj Vračar. Ostalo mi još par telefonskih razgovora, probao sam da dobijem nekog lika koji treba da mi doveze sutra palete, koji je sa transporterom odlučio čovjek da ne bude u 8 nego u 10. Zašto je njemu lakše, znaš, odgovaram mu tako. I još neke odluke treba doneti, dogovoriti se nešto sa ljudima i onda je to sve savršeno, ali inače gradilište napreduje u minut kako treba, ako ne je brže, to je baš dobro. I evo našeg zajedničkog finalnog odredišta za danas, stigao sam do mog druga Pere, malo ću ovdje da se podružim sa ekipom. Ja baš imam dosta prijatelja, nemam brata ili sestru, ali imam baš dosta stečenih burazera. To su burazeri koje sam birao u životu, a ne oni koji su mi dodeljeni. Smatram to velikom vrednošću i dokazuje se da to može tako da funkcioniš. Hvala vam što ste bili uz mene danas, drugari. Vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao!